Dobro jutro. Dobro jutro. Napisali ste jedno zanimljivo štivo u 33 slike, ja bih rekao da je moglo biti mnogo više. Naravno. Jel možda očekujemo, jel možda razmišljate o nastavku priče? O 34, 35. Ili je to završeno? Dakle, deda je umro, definitivno. Dakle, lični pečat cele priče je, da kažem, moj, on je izdvojen u 33 slike. Zaista sam razmišljao da bude 35 slika, dakle, one su otpale iz nekih ličnih razloga, odnosno porodičnih, hajde, kažemo, ali nije nemoguće da se u nekoj lepoj formi predstave. Vi niste književik, nešto ste sasvim deseto, pa otkuda je interesovanje za pisanu reč? Obećao sam dedi. Vrlo jednostavno. Priča je o jednoj izuzetnoj biografiji moga dede koji je imao život kakav imao, bio u vremenima burnim, kakva su bila vremena, i jednostavno obećanje sam ispunio. I veoma sam ponosan na to. Građevinac po struci? Da, građevinac, i trenutno radim autoput. Obrenovac sub. Hoće biti rok ispoštovan ili ne? Pa ja se nadam da hoće. Sve upućeno, imamo 3 godine još. Evo, recite mi nešto još o knjizi, i gledalci mogu da se jave, poklonit ćemo im po jednu, ali je vrlo bitno da će i promocija biti 16. maja. Da, 16. je u ustanovi kulture Palilula, odnosno braće Stamenković u 7 uveče, to je subota za 2 nedelje. Da kažem, pa će, čini mi se, da bude interesantan, i gosti će biti da kažem, interesantna priča, posebno zato što je i priča o dedi bila interesantna. Kad planirate se da počne? U subotu u 7. U 19. U 19 časova, tako. Dobro. Evo da mi kažete još nešto o 33 slike. O 33 slike. Pa 33 slike je otprilike smeštena neka priča odakle su došli iz Crne Gore, od Kuča su, od neke 908. godine, dakle, seoba u Srbiju, do neke 2008. godine, gde je pričao o njegovoj deci, odnosno našim roditeljima, propraćena. A taj život je bio dosta buran. Prvo, deda je imao nesreću da izvrši krvnu osvetu 40. godine, već dok je bio ovde. Moj deda je rođen u stvari u Srbiji 14. godine. Pa ga je onda poveo vihor ratova, prvu četnike, uspeo da pobegne iz zatvora, pa onda završio prvu četnicima, pa onda u partizanima, pa onda je završio na Kosmetu, ganjao se i preganjao sa balistima 2 godine, njemu je rat završen 47. godine. Pa je 48. imanje poklonio u kolhoz, pa je 50. godine osuđen na 5 godina Golog otoka i odslužio u dan. E, onda se događaju neke stvari u kojima sam ja bio prisutan tamo iza 70-ih, 80-ih. I nije dočekao ove sve ratove 90-ih, umro je pre, odnosno još dok su se kuvali ti ratovi o njemu. Knjigu ste podelili po seobama, krvna osveta, rat, revolucija. To je nekih 6 delova, je li tako? Da, 7 delova. Jeste, nasleđe je zadnji deo, odnosno šta je ostalo iza Ljubinka i te priče. Pa da, obuhvataju praktično tih 100 godina istorije jedne porodice. Ajde, ja sam naravno, i na prezentaciji će biti i slike vrlo interesantne, pošto su se, da kažem, 3 ubistva u nekom brdovitom predelu, 3 ubistva se događaju za nekih 6 meseci. I to je zaista tako bilo. I on je praktično bio, ajde, žrtva te vetrometine, tih događaja u kojima je živao. Kreativna radionica je stala iza vas? Da. Da, kreativna radionica je uzela, pošto ja taj posao ne znam da radim, ima ko zna. Hvala lepo što ste bili moj gost. Nadam se lepoj promociji
u subotu, odnosno 16. maja. Da, to ćemo, hvala lepo. To će biti vaša prva, prva promocija za vas nešto. Mislim, prva i jedina, pošto ja ovo me lakše, jedina, ajte, malo lakše onda. Je tri zgrade napraviti nego jednu knjigu napisati, verujte. Kada prođe ta prva, doći će i druga i treća. Neće. I izađite malo iz Beograda, dođite vam u naše krajeve da se gledavci malo upoznaju. Da, da. Sa 30. Da, to bi trebalo, to ćemo sa kreativnom radionicom. Oni su za to. Hvala lepo. Hvala i vama.